ti mi samo reci, ja gledam napred, ali hoću malo da vidim i šta snimam. Idemo pravo. Senko, ovaj, malo ga, e, to što to. Usporio? Sad gledam ja tu. Idi na ulevu. Jel imamo mesto? Je, možeš, imaš, ajde. Ne vidimo... Ajde, boli me brzo. Ne vidimo retrovizor. Uspori kurče. Zeleno nam je, idemo lagano. Malo, malo, da se ide. Držim dobro, ja sam. Vidim, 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 vidim. Neka nema kartu prinestam da sam ja toliko lud. Uvijek u Vijetnamu. Da sam Vijetnamac. E sad ti gledaj, ja sam ovdje malo obratio.